Dobar dan. Dobar dan. Nikad u životu nisam bio u ovakvoj prilici, tako da u ovom trenutku ne znam kako da pitam. Jednostavno da vam se divim, ništa više. Od nas sve počinje. Ja smatram da mesto ovde za divljenje nema. Ovde ima mesto samo za poziv da se neko dozove pameti. Ovo je zadnji pokušaj naš. Ne pravimo cirkus kao poneki što žele to da predstave. Daleko je ovo od cirkusa. Ovo je jedna izuzetno ozbiljna stvar. I smatram da je krajnje vreme da neko krene da razrešava ovo ludilo. Jer ovo se graniči s ludilo. Da mi ne znamo čiji smo. Da niko nema u ovu državu da izađe i da kaže da su ovo radnici Ahamure ili radnici 1. maja ili ničiji radnici. A da taj isti neko ima pravo da daje izjave da u Pirotu neka privatna firma, tamo neka privatna firma, traži pomoć od države na nagovor svog vlasnika. Ja stvarno bih htela, to je izjavio čovek iz vlade i htela bih, ako može, da nam objasni tu svoju izjavu. Koja smo mi firma, čiji ko nam je vlasnik i ko je nas nagovorio. Ja posle 28,5 godine provedeni u 1. maju, mene ne bi mogo niko da nagovori ni na šta. Ovo smo se nagovorili sami sebe, naš očaj. Ne želim da zvučim patetično. Ne želim da molim nikoga za milostinju. Molim samo za ono što smatram da nama nešto pripada. I krajnje je vreme. Odavde, dobrovoljno smo ušli. A odavde govorim u svoje ime. Izlazim samo onda, kad bude nađeno rešenje za ovu firmu ili kad bude rešen status ove firme. Pre toga, mi možemo da se iscrpljujemo, iscrpljujemo. Ne znaju oni koliko ima snage u nekoga ko je prevaren na tako podao način kao što su oni nas prevarili.